Teška utakmica po izuzetno teškom vremenu, međutim za ovu ekipu maču ne smije predstavljati problem ni vreme, ni bilo koji drugi nefudbalski uslovi. Jednostavno znali smo od prvog minuta šta želimo i ostvarili smo cilj, a to je 3 boda. Što se moje igre tiče, zadovoljan što sam se posle neugodne povrede vratio pogodkom i nadam se da ću nastaviti u sličnom stilu i u nastavku prvenstva. Jako dobra utakmica, dosta šansi vidjeli ste, jako lošem terenu, neadekvatni uslovi, ali mi smo prebrodili i pokazali smo da smo još jednom prava ekipa, da zaslužujemo Telekom ligu. Sledi nam teško gostovanje u Kraljevu koje može biti odlučujuće i za ceo tok sezone i nadam se da ćemo i tamo pokazati pravo lice i osvojiti nova 3 boda.